Pozdrav svima, u ovoj lekciji želimo da rešimo neodređeni integral dx kroz x na kvadrat plus 4x plus 5. E sada mi ovde primećujemo da prilikom rešavanja ovog integrala nam smeta zato što se dole ispod razlomačke crte nalaze tri sabirka. Mi to želimo nekako da uprostimo i dobro bi bilo da se recimo dole nalazi samo jedan sabirak ili eventualno dva, pa da probamo da primenimo neku formulu. Tako da stvar koju ćemo sada da uradimo jeste da ćemo probati malo da transformišemo ovo x na kvadrat plus 4x plus 5. Ja to x na kvadrat plus 4x plus 5 mogu drugačije napišem kao x na kvadrat plus 4x plus 4 plus 1. Dakle, ovu peticu sam napisao kao 4 plus 1. I sad ako posmatram ova tri člana, to nama liči na neki kvadrat binoma, ono prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, tako da ja to mogu da napišem u obliku formule za kvadrat binoma kao x plus 2 pa sve to na kvadrat i ovu jedinicu prepišem. I kad transformišemo tako taj izraz, vratimo se rešavanju našeg integrala, znači ovo sad napišemo da je integral od dx kroz 1 plus x plus 2, pa sve to na kvadrat. Sad je dosta prostije ovo rešavanje integrala, međutim smeta nam zato što u zagradi imamo x plus 2, dobro bi bilo da tu imamo samo ili jedan broj ili neko jedno slovo, pa ćemo shodno tome da uvedemo smenu, da bismo izgubili to x plus 2, nego da ostane samo jedno slovo, reći ćemo da x plus 2 je jednako t. Sad kada diferenciramo, izvod od x je 1, izvod od dvojke je 0, dakle ostaje da je dx jednako dt. I sada izvršimo smenu, znači bit će integral od, umjesto dx pišemo dt, dole imamo jedinicu plus, a umjesto x plus 2 pišemo t. Znači dole će biti 1 plus t na kvadrat i to je dalje jednako. Sada je ovo nama tablični integral i to je jednako po formuli iz tablica arkus tangensu od t i plus neka konstanta c. I još je potrebno da vratimo smenu, dakle umjesto ovog slova t pisat ćemo x plus 2. Dakle, rešenje će biti da ovaj integral jednaka arkus tangensu od x plus 2 i plus konstanta c. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.